Čuli smo na poluvremenu da se gospodin Goba spustio u svlačionicu. Je li možda to bilo neka prelomnica? Ne, pa to je običajna stvar kod nas. On je došao i na polufinalu u svlačionicu, jednostavno u svlačionicu. Ja odradim svoj dio govora, on još daje samo taj motivacijski dio. Dečki, majmo, dečki, možemo, bolje smo, idemo do kraja. Mislim, sve je normalno kod nas uobičajeno. Mi su slačione su bili i direktor Jović i gospodin Ančić, prema toj svi se mi skupamo ispred slačione, malo izanaliziramo utakmicu prvo poluvrijeme i krenemo svi zajedno. Idemo dalje.